Povišeni nivoi holesterola i triglicerida su najčešće bolesti modernog vremena. Uz obavezne restrikcije u ishrani, adekvatnu dijetu koja je neophodna, biljke mogu da budu dobra terapija i velika pomoć svima koje ovaj problem muči. U našoj redovnoj rubrici Tajna bilja otkrivamo koje su to biljke i kako ih najbolje upotrebiti. U studiju jutarnjeg programa je Momčilo Moma Antonijević, novinar i narodni travar. Momo, dobar dan. Počinjemo najprej od čičoke, koja za razliku od krompira ne sadrži skrob, ali zato sadrži inulin. Zašto je on važan? Sadrži to nerastvorno vlakno inulin, koje je izuzetno važno za naše zdravlje. Prvenstveno zato što deluje kao prebiotik, dakle on je hrana za one korisne bakterije koje žive u našim crevima, ali zato što jako odgovara ljudima koji pate od dijabetesa i koji pate od povišenog nivoa holesterola i triglicerida u krvi. Konzumiranje redovno čičoke, specijalno ukoliko se ona jede sveža, pomaže ljudima koji imaju tu masnoću koja je nagomelana u abdominalnom delu, dakle u stomaku, koja posebno zna da bude opasna i da bude opterećenje za naše srce i krvne sudove. Kao što sam već rekao, nju je najbolje upotrebljavati svežu, mada može da se koristi i u čorbama, ali kada se isecka i koristi kao sveža salata, kada joj je sezona, a sezona je negde krajem jeseni i početkom proleća, dakle kada biljka nije u procesu vegetacije, onda možemo da učinimo, tim svakodnevnim korišćenjem ove biljke, možemo da učinimo veliku uslugu našem zdravlju. Osim čičoke, govorimo o tuštu. Da, to je još jedna salata. Šta je tušt u stvari? Njemu je sad ove sezona. To je zapravo jedan korov koji je vrlo, vrlo uporan i stalno se svuda pojavljuje otprilike u ovom periodu godine. To je jedna biljka koja se zove na latinskom Portulaca oleracea. Raste bukvalno svuda. U Beogradu ima u svakoj žardinjeri. Nemojte baš brati iz žardinjere, ali ukoliko prođete šetnjom prirodom, vidjet ćete da nje ima jako puno. Ona ima ovo sasvim sitno seme koje čak 30 godina može da drži svoju klijavost. Ona se koristi isključivo sveže i mi ćemo danas pokazati kako se pravi salata od tušta. Dakle, sveže listove ove biljke. I ta salata se tako uklapa sa našim stylingom ovog jutra. Tako je. Danas smo zeleno, volim te zeleno voka. Tako je. Da. Dakle, potrebno je samo da iseckate ovaj tušt. On se samo koristi svež. Ne može da se konzervira i ne može da se osuši, jer kada se osuši gubi svoje lekovita svojstva. On sadrži jako mnogo mikroelemenata, vitamina, ali sadrži omega-3 nezasićene masne kiseline i upravo zbog toga je tušt vrlo koristan i preporučuje se ljudima koji pate od povišenog nivoa holesterola i triglicerida u krvi. Da li ti to sam gajiš ili možemo da nabavimo i na pijaci? Ja ga ne gajem sam, on sam nikne na mojoj terasi. Osvoji kada se druge biljke sklone od vrućine i nekako smanje svoju vegetaciju. Tušt je taj koji osvoji sve. Ne gajim ga, mada može da se gaji, ali ukoliko ga jednom zapatite, budite sigurni da ćete ga vrlo teško iskoreniti. Tušt može da se nađe na pijacama u Srbiji. To sam video prvi put do duše ove godine, ali bukvalno svaka šetnja prirodom ili nekim malo zapuštenim imanjem može da se može da urodi plodom, odnosno da se vratite sa velikom količinom tušta. Nadam se da ne postoji neka biljka koja je slična tuštu, pa možemo da zamenimo. Nema ih mnogo, on ima sitne žute cvetiće. Rekao sam već, koristi se svežom, a da Kinezi vole da ga koriste i u nekim varivima. On tradicionalno se upotrebljava u kineskoj narodnoj medicini kao odličan lek za srce. On se preporučuje i za jačanje čitavog organizma. To možeš da ovako promućkaj. Dresing, da napravim ovde cirkus po studiju. To je dresing koji također, dakle ova salata je vrlo jednostavna, sastoji se samo od tušta i tog dresinga koji u sebi ima hladno ceđeno maslinovo ulje, prirodno jabukovo sirće i malo morske soli. Potpuno je pogrešno da ljudi koji imaju povišen nivo holesterola i triglicerida ne bi trebalo da koriste puno maslinovog ulja ili uopšte hladno ceđenih ulja. Oni bi pre trebalo da izbjegavaju slatkiše i tu vrstu ugljenih hidrata. A kada tako pomešate maslinovo ulje, jabukovo sirće i kada ga promućkate, onda se oni očišćaju. Pa ja sam malo pretjerano promućkala, tako da... Jel da? Da već imam maslinovog ulja po prstima, ali dobro. To treba da bude neka homogena masa, dakle da se pomeša i onda... Lepo miriše, zaista. Da. E sad ćemo to da ga odčepimo, evo ga.
da začinimo ovu našu salatu. Tušt je odličan i kada se stavi, kada se pomeša sa paradajzom i krastavcem. I onda je to jedna prava letnja salata. Danas neću ničim da te prskam, ali možeš da probaš ako želiš. Da li možeš da uporediš sa nečim? Pa ima taj sveži ukus krastavca, od prilike. Možda smo malo preterali sa dresingom. Kaže Nigella Lawson da je uvek bolje staviti manje dresinga, duže mešati salatu. Ja sam zaista dobro promućala. Ali i samo jabukovo sirće ima svoje blagotvorno dejstvo za ljude koji imaju povišen nivo holesterola. I postoji jedan lek koji zapravo kombinuje jabukovo sirće, beli crni luk, kurkumu, džumbir i ljutu papriku. Dakle, to se sve pomeša, ostavi se da stoji dve nedelje, onda se to procedi i koristi kao dresing i kažu da je izuzetno dobro za ljude koji imaju povišen holesterol. Daj, meni tu drugu vilješkicu i jednu da probam. Druga je za tebe. E, hvala. Da vidimo kakvog je ukusa tušt. Sviđa mi se. Sveža. Zaista bi bilo lepo da uz to dođe malo i paradajza, kao što si rekao, krastavca, zašto da ne? Ide lepo i u sir koji jede sir, tako da to je odlična letnja salata. Kada smo već kod hrane i biljaka lekovitih koje mogu da se upotrebljavaju, laneno seme se ubraja u biljke koje mogu da pomognu. I uopšte biljke koje su bogate vlaknima mogu da pomognu ljudima koji imaju povišen nivo holesterola. A kako koristimo, kao ulje ili recimo možemo da ga pomešamo sa možda mladim korzinim sirom? Da, idealno bi bilo da se mleveno laneno seme, dve kašike lanenog semena i dve kašike supene ovsenih pahuljica uveče preliju jogurtom, ostave se da stoje u frižideru celu noć i onda se sutra ujutru u to doda pola kafene kašičice piskavice i pola kafene kašičice cimeta. Piskavice, pa ona se koristi za kari, je li tako? Šta se koristi za? Kari. Ona se ona je jedan od sastojaka karija, jako je popularna u indijskoj kuhinji i naučnici iz Džajpura su istraživali ovu biljku i utvrdili da ona jako dobro deluje na ljude, na snižavanje nivoa šećera u krvi za ljude koji imaju dijabetes tipa 2 i da zapravo pomaže ljudima koji pate od insulinske rezistencije. A ova biljka odlično deluje i na ljude koji imaju povišen nivo holesterola i triglicerida sa nekoliko različitih mehanizama. Prvo pojačava lučenje žučnih kiselina koje rastapaju holesterol, onda stvara, zahvaljujući dejstvu saponina, određene jedinjenja sa holesterolom koja postaju nerastvorna, dakle ne mogu da se resorbuju, a ima i substance koje deluju na sluzokožu tako da onemogućavaju resorpciju holesterola, tako da ima nekoliko načina kako se... U kom obliku se ona najčešće koristi? Piskavicu je najbolje koristiti sveže mlevenu ili kao čaj. Ona je izuzetno tvrda i treba će vam jedan jak električni mlin za kafu da biste je pretvorili u prah, ali ukoliko je koristite kao čaj, pošto se koristi seme piskavice... Da li istina da nju zovu i grčko seme? Nju zovu i grčko seme, zato što se koristi seme. Trebalo bi da jednu supenu kašiku skuvate u šolju vode, dakle prelijete hladnom vodom, pustite da kuva jedno, dva, tri minuta, ostavite da stoji pola sata, procedite čaj, čaj popijete, a ono seme koje je ostalo slobodno pojedite, jer onda ono omekša i može da se jede i podsjeća na neku mene, na neku aromatičnu pšenicu recimo, ili na neko kuvano žito koje ima malo indijski ukus. Ona je izuzetno dobar hormonalni balanser, preporučuje se i muškarcima i ženama i to je biljka koja je zapravo bila prvi doping u istoriji. Ona se, zna da su učesnici olimpijskih igara u Staroj Grčkoj koristili piskavicu da bi postigli maksimalne rezultate na tom takmičenju, tako da za sve one kojima treba dodatna energija, piskavica je tu. Vratimo se za trenutak na čečoku. Nismo rekli da je ona dobra i za zube. Zbog čega? Jeste, dobra je za zube zato što, prvo, iz nekoliko razloga. Prvo, zato što čovjek treba da žvaće da bi zubi bili zdravi i meni se ne sviđa taj trend pasirane hrane i smutija. Mislim da čovjek s razlogom ima zube. Treba da žvaće, u ustima počinje varenje. A čičoka sadrži fluor, tako da on utiče na zdravlje zuba. Također za zdravlje zuba je dobra još jedna biljka, između ostalog za zdravlje zuba, ali ona spada u moje omiljene biljke i može da se koristi na nevjerovatno mnogo načina. Pričali smo nekoliko puta o njoj, ali nije na odmet da još jednom pokažemo za šta se koristi njen koren. Ja sam bio na Velikom ratnom ostrvu i kopao sam koren ove biljke, koja se koristi kao jedan od sastojaka mešavine za snižavanje holesterola i triglicerida. Da pogledamo. Da pogledamo.
Ako vam treba kopriva za čorbu, onda berete sasvim mlade listove kopriva. A ukoliko vam treba seme, jer ste anemični, onda ga negde u avgustu ili u julu sakupljate sa koprive. A ukoliko imate problem sa povišenim holesterolom, onda vam treba koren koprive. Morat ćete malo da se pomučite, da ga izvadite, da ga dobro operete kada dođete kući, usitnite, osušite i dalje od njega pravite čaj koji na vrlo efikasan način može da pomogne ljudima koji imaju problem sa povišenim holesterolom i trigliceridima. Koprive daje najbolji rezultat ukoliko njen koren pomešate sa korenom zečijeg trna. Zečiji trn ili Ononis spinoza je jedna manje poznata biljka, ali zajedno sa koprivom stvara fantastičnu kombinaciju koja može da pomogne i pomaže ljudima koji muku muče sa povišenim holesterolom. Toj kombinaciji korena koprive i korena zečijeg trna ja bih dodao smilje, jedno od mojih omiljenih biljaka, jer na taj način vi štitite jetru i pomažete laboratoriji svog organizma da dobro funkcioniše. Kako se priprema ovaj čaj? Pa treba vam 50 grama korena koprive, 50 grama korena zečijeg trna, 50 grama cvetova smilja, to sve izmešate, dve supene kašike ove smeše, prelijete sa pola litra ključale vode, promešate, poklopite, procedite posle pola sata i to popijete u toku dana, obavezno nezaslađeno. Koren koprive je izuzetno lekovit i pomaže ljudima koji imaju benignu hiperplaziju prostate. Dakle, ukoliko imate uvećanu prostatu, kopriva, zahvaljujući sadržaju beta-sitosterola, može da vam pomogne i preporučuje se čak i da je preventivno pijete ukoliko ste prešli 50 ili 60 godina, ona samo može da vam pomogne. Koren koprive je takođe vrlo lekovit za ljude koji pate od alopecije, odnosno od opadanja kose. Jak čaj od korena koprive se koristi kao sredstvo za ispiranje kose nakon pranja. Ali ono zbog čega je nama danas posebno zanimljiva je povišen nivo holesterola, tako da u kombinaciji sa, još jednom ću reći, zečijim trnom i smiljem, kopriva se preporučuje svim ljudima koji imaju ovu vrstu zdravstvenog problema. Dakle, kreni obrni, uvek je tu kopriva da pomogne pri različitim zdravstvenim tegobama. Da skrenemo pažnju i na šitake pečurke. Da, šitake pečurke su postale popularni kod nas i mogu lako da se nabave. Stigle su iz dalekog Japana, čak i u Srbiji. Danas se ovde vrlo uspešno uzgajaju. One su izuzetno dobre, izuzetno lekovite i izuzetno ukusne. Tako da bi trebalo da se nađu na našoj trpezi. Spoj lepog i korisnog. Tako je, spoj lepog i korisnog. One pomažu naravno i ljudima koji imaju povišen nivo holesterola, povišen nivo triglicerida, ali deluju i kao imunomodulatori. Dakle, preporučuje se njihova upotreba da bismo ojačali naš sistem, odnosno da bismo ga vratili na, ajde da kažem, fabrička podešavanja, na prirodna podešavanja, odnosno da bi on reagovao baš kada treba, onako kako treba i onoliko koliko treba. Tako da šitake pečurke možete da koristite u svojoj kuhinji, a danas mogu da se pronađu i preparati tinkture ili kapsule sa suvim ekstraktom ovih gljiva, tako da to toplo preporučujem svima. I još je ostalo da pomenemo smokvin list. Na koji način se on priprema? Smokvin list je malo poznat, a izuzetno efikasan biljni lek i za snižavanje holesterola i triglicerida u krvi, ali i za ljude koji pate od srčanih problema i koji imaju problem sa dijabetesom. Ljudi na Mediteranu, specijalno u Hercegovini, tako su mi objasnili kad sam bio u Trebinju pre malo više od mesec dana, oni suše list smokve i dve kafene kašičice tog osušenog lista smokve preliju sa 200 ml ključale vode, to promešaju, poklope, ostave da stoji 15 minuta, procede i onda to popiju ujutru nezaslađeno sa doručkom. I kažu da taj čaj da je izuzetno efikasan i da pomaže ljudima koje muči ova vrsta problema. Oni najviše vole da koriste i da suše list divlje smokve i da je beru. Dakle, važno je da drvo nije hemijski tretirano, a pošto je smokva vrlo otporna, jako retko se i hemijski tretira, specijalno ove beogradske divlje. Tako da svima koje imaju u dvorištu preporučujem da osuše lišće smokve i da ga čuvaju. Zlu ne trebalo. Evo, probaću. Obećavam. Momo, hvala ti na svim ovim informacijama i na znanju koju si podelio sa nama ovoga jutro. Momčilo, Moma Antonijević, naš kolega novinar i narodni traver, bio je gost jutarnjeg programa.